Meteorolozi tvrde da smo na kraju zime. Kalendarski nije tako, ali kada je u pitanju vremenska prognoza, ledenih talasa neće biti. Za sredu i četvrtak najavljeno je relativno toplo vreme sa kišom povremeno. U petak će biti nešto hladnije, pa se pored kiše može očekivati i susnežica. Za vikend je prognozirano uglavnom suvo, u nedelju ponovo malo toplije. Prema dugoročnoj prognozi, do kraja februara meseca neće biti ni prehladno, ni pretoplo vreme. Smenjivaće se sunčano vreme, povremeno sa kišom, ali i susnežicom.